priče o pokretnim slikama preko arhitekture grada Niša, dođo smo do ljudi, dođo smo do onog lepšeg dela grada, znači lepša polovina ovog grada. Pamtite, negde tamo pred Novu godinu je organizovan prvi fashion corner u Nišu. Bilo je fantastično, znači tako posećeno, tako sve ono, ne znam, sjajno, bajno, da je prosto bilo kao ono neverovatno. Ej, ljudi, to se dešava u Nišu, a taj Niš, gde je? U Srbija. Srbija gde? U Evropi. Evropa na svetu, a planeta Zemlja na Mlečnom putu. Nismo mali, nismo sjajan grad. Sa mnom u studiju Milica Stojiljković. Pričamo o drugom, zapravo trećem, kom već fashion corneru. Dobrodošla, tako Milica. Je. Dobar dan tebi, dobar dan svim našim gledaocima. Zapravo, moje gostovanje kod tebe je u sklopu neke vrste najave trećeg fashion cornera. Tako da, eto, posle prvog i drugog koji se dešava u 2011. godini, sada na proleće 2012. zapravo organizujemo prolećni fashion corner. Eto, prolećni fashion corner. Mislim, da. Molim Ređu da nam pusti ono, da vi napravimo retrospektivu. Kako je to bilo do sad, mislim, na prvom i drugom? Kako je sve to proteklo? Baš što se tiče recenzija neki, koliko ja znam, i u medijima, u pisanoj štampi, znači ono, u pisanoj štampi, u štampi, zašto fantastične kritike, mislim, vi ste uspeli da skrenete kao ono oko javnosti na sve to što ste uradili. Pa zapravo, cela ta neka grupa neformalna nastala je sa idejom da se da malo veći zamah to jest dizajnu mode i sve što čini tu neku modnu priču, tako da je nas 7-8 dizajnerki uspelo da se organizuje, kažem, u tu neformalnu grupu, i ideja je bila da se stvori neki modni kutak koji će da bude stecište ljubitelja modne umetnosti. Naravno, svaka od nas je različita kao autor i u tom smislu pružamo neku raznovrsnost našim posetiocima. A posetioca, ono kao... Pa kako da ne, evo, mi upravo gledamo kadrove sa otvaranja prvog fashion cornera, koji je premašio sva naša očekivanja. Bilo je toliko ljudi, mi smo čak taj prvi fashion corner bile primorane da produžimo par dana, jer je interesovanje toliko bilo veliko. I naravno očekujemo da će takvo interesovanje biti i na ovom trećem. Ma ne sumnjam da će biti tako veliko interesovanje. Što se tiče, mislim, kao prostora, kad se sve to dešava? Mislim, kad ste namerili da organizujete treći fashion corner? Šta je tu zaplanirano? Rekli su mi Sandra i Nevena, onako nešto smo pričali, dogovarali ovo gostovanje, da se sad taj krug proširio, jel te? Tu ima još dizajnera, znači naprosto ide to dalje, jel tako? Da, pa taj neki dobar impuls je preneo i na neke druge autore, naravno sve naše kolege sa kojima smo u stalnom kontaktu, tako da će ovoga puta Fashion Corner da se odvija 4. maja na lokaciji u ulici Generala Bože Jankovića broj 21 i izložba će trajati punih nedelju dana, znači od 4. do 11. s tim da, naravno, Fashion Corner ima tendenciju proširavanja i već na ovom trećem će postojati i novi izlagači i novi učesnici. Ba, Boga mi, bit će ono kao nešto četvrti tamo neposredno pred jesen, mislim, koliko... Tako je, pokušat ćemo da održimo tu neku dinamiku i da to naravno preraste u neku tradiciju. Da, mislim, naprosto vi ste zaista, ono da kažem, bili neki, ne znam kako to nazvam... Impuls, mislim, svemu tome što se dešava u gradu, mislim, naprosto... Jako se interesuju ljudi za sve to što radite, to je... Pa ja zapravo mislim da je ta neka varijanta proizilazi iz toga da u ovom gradu postoji dosta kreativnih ljudi. Verovatno ta naša cela akcija je pokrenula i verovatno i te druge kreativne umove da se možda na neki sebi svojstven način bave umetnošću i... Ako u principu ne pripadaju u ovom modnom delu, da bar oni budu naši posetioci i konzumenti onoga što mi zapravo stvaramo. Hoćemo da pomenemo imena koje su uključene, znači, za ovu četvrtu, pa, treću zapravo. Tako je. Pa, ja ću ovako da se poslužim podsjetnikom. Naravno, tu postoji jedna stalna ekipa. Ja ću trenutno stalnu ekipu i da pomenem. U stalnoj ekipi su Sandra Lalović, Nevena Kragić, Marija Radosavljević-Mara, Nevena Ćirić, Nina Milutinović, Miljana Čolaković,
Ana Ristić i moja malenkost. To je znači ta neka okosnica cijele te priče. Naravno, imat ćemo dosta gostiju i to neka ostane iznenađenje. I ovom prilikom eto, želim da pozovem sve naše gledaoce da 4. maja dođu u ulicu generala Bože Jankovića broj 21 i da posete 3. Fashion Corner. Eto, znači neposredno posle 1. maja, prvomajskog uranka, kad budete ono, jel te, se tamo negde na, po planinama, brdima i dolinama, jel te, onako izumazali u blato i ne znam, možda će padati kiša. Imate izuzetnu priliku da 4. maja već dođete na izložbu 3. Fashion Corner. Da, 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 da.